Gospodine Aleksiću, kada smo ovde na ovom mestu u četvrtak razgovarali, mi smo konstatovali zajedno da će ova utakmica morati da bude iz mnogo razloga prava eksplozija, odnosno da se poravnaju neki računi. I računi su se ne poravnali, već Boga mi, Radnički je danas, pogotovo u drugom poluvremenu, odigrao onako kako želimo. 8-1, sve čestitke. Hvala. Ja kažem, bilo je teško dobiti dobijenu utakmicu i mi smo upravo imali pravi pristup onako kako je trebalo da se igra, da bi se došlo do ovog rezultata. Nismo se zadovoljili ni sa onih 3-0 u poluvremenu, nastavili smo tako. Drago mi je što su svi golovi iz lepih akcija, drago mi je što su u nekim golovima učestvovali i oni debitanti, i oni najmlađi igrači, iz više razloga i sa više aspekata. Ovo je veliki dobitak za Radnički. Bili smo spremni za malu kritiku posle prvog gola. Poveli smo rano i onda 15-20 minuta igrali pod onim lako ćemo, da bi onda za 2-3 minuta pokazali svoje vrednosti. Upravo to lako ćemo, ja kažem, koliko je dobro da se rano postigne gol, toliko u takvim nekim situacijama kada ekipa to tako prihvati, onda i nije. Bio je to i mislim da je to bio jedini pad u igri. Ja sam čak bio spreman da tu radim i neke izmene mnogo ranije. Međutim, eto, otvorio se drugi, otvorio se treći gol i onda su već stvari došle na mesto i drago mi je da se nismo opustili u drugom poluvremenu. Možda su tome doprineli i ove tri izmene. Upravo ušli su igrači koji su željni dokazivanja i prava prilika za njih je bila ta da to iskoriste i mislim da su i oni na najbolji način to iskoristili. Veoma je važno iz mnogo razloga što se danas ovo odigralo ovako, da se neke stvari zaustave, da počnemo da pozitivno razmišljamo i da na takav način i u klubu i oko kluba svi počnemo da gledamo. Jeste, mi sada nas očekuje gostovanje Slogi u Despotovcu, ekipi koja ima dve pobede na strani u poslednja dva gostovanja. Očigledno da se radi o dobroj ekipi, međutim i mi znamo kako će, mislim da u pravo vreme dolazimo do povratka samopouzdanja i mislim da će nam to mnogo značiti na ova sledeća dva gostovanja. Ovo je melem na mnoge rane koje su mnogi želeli i koji su mnogi nanosili, ali ja se nadam da će od danas pa nadalje sve biti drugačije. Nadam se i ja da će biti tako.